Kristijan Sparioso, regionalni lider za Skyway Srbiju i večeras ću vam ja održati ovaj webinar. U toku 2020. i evo 2021. Možemo videti da se situacija u svetu drastično promenila usled ove pandemije. Takođe, na sve to se još i nadovezalo sve veće zagađivanje životne sredine, kako po pitanju kvaliteta vazduha, kvaliteta vode, zemljišta. Jednostavno, sve više se nameću projekti koji imaju neku ekološku zelenu stranu i naš projekat SkyWorld Community je u središtu svega toga. Tako da možemo biti veoma srećni što smo deo ovakvog jednog jedinstvenog projekta koji ima za cilj da bukvalno promeni situaciju po pitanju saobraćaja na našoj planeti i naravno samim tim poboljša život ljudi. Ovaj projekat je krenuo sa ciljem da se reše veliki problemi u saobraćaju i tvorac svega ovog, gospodin Anatolij Onijecki, je imao želju da reši tri velika problema. Prvi problem koji se nameće jeste velika zagušenost saobraćaja u velikim metropolama. Sa jedne strane imamo prikaz situacije u zapadnom svetu, sa druge strane imamo situaciju u istočnom svetu, što možemo vidjeti da stvarno izgleda veoma problematično. Takođe, tu se nameću i problemi zagađenja životne sredine štetnim gasovima. Vozila sa unutrašnjim sagorevanjem otpuštaju veliku količinu emisije štetnih gasova koji veoma nepovoljno utiču na život i zdravlje kako ljudi, tako i životinje. Jednostavno, u skladu sa svojim motom Gradi Skyway i spasi planetu, Skyway je odlučio da uopšte neće koristiti fosilna goriva kao mogućnost pokretanja ovih vozila, već će se koristiti obnovljivi izvori energije, odnosno struje. I po meni možda je jedan od najvećih problema, i pored toga što se bukvalno iz dana u dan tehnologija sve više unapređuje i poboljšava, i dalje smo svedoci da se svakog dana usled različitih situacija i saobraćajnih nesreća gube nepotrebno ljudski životi. Uz pomoć ove tehnologije i ovog načina prevoza to će se svesti na apsolutni minimum. Ja uvek volim da kažem, kriptovalute su budućnost u svetu transakcija i plaćanja. Za mene Skyway je definitivno budućnost prevoza. Zašto? Zato što jednostavno on donosi jednu revoluciju u transportnoj industriji. Prevoz koji je veoma otporan na različite vremenske situacije, od godišnjih temperaturnih amplituda, jakih vetrova, nanosa snega, velikih poplava, potresa koje eto sad u poslednje vreme pogađaju i države u našem regionu, takođe jaki vetrovi, sve ovo veoma nepovoljno utiče na nama poznate načine prevoza. Dok za razliku od njih, Skyway je veoma otporan i siguran u odnosu na njih. Takođe, jedna veoma važna činjenica jeste da je ovaj prevoz podignut na jedan drugi, viši nivo. Prema rečima gospodina Nickog, to je HUR tehnologija, odnosno pruge na stubojima. Šta to znači? Jednostavno, prostor ispod ovih vozila ostaje slobodan. Znači, ne zarobljuje se asfaltom i betonom, kakav je slučaj sa, recimo, automobilskim prevozom, već ovaj prostor ostaje ili u prirodnom obliku ili se može koristiti za obradive površine. Takođe, na ovaj način se obezbeđuje i mnogo veća
bezbednost za ljude koji se prevoze ovim načinom prevoza, jer ova vozila ne mogu doći u kontakt sa već postojećim načinom prevoza ili međusobno. I naravno, zašto će ova vozila biti jedna od najbržih načina prevoza u svetu, jeste da, s obzirom da se kreću na visini i imaju izuzetnu aerodinamiku, ova vozila postižu jako velike brzine uz mali utrošak energije. Kao što sam već spomenuo, sve je krenulo iz glave jednog čoveka, gospodin Anatolij Junicki, poznati ruski naučnik i pronalazač, čovjek koji je vlasnik preko 200 različitih patenata i monografija. Pokrenuo je ovu ideju sa jednom manjom grupom ljudi i svojih najbližih saradnika, ali sada je taj broj znatno uvećan i broj preko 1800 različitih visoko kvalifikovanih stručnjaka iz različitih oblasti koji sada rade u našoj kompaniji. Takođe, s obzirom da se naša kompanija i dalje ono razvija, ovakvi ljudi su potrebni našoj kompaniji i rado se primaju ako znači apliciraju za mesto u radu u našoj kompaniji. Kompanija je dobila veliki broj različitih priznanja i sertifikata na različitim sajmovima. Takođe, ono što je jako bitno, ide se sa time da se patenti zaštite, jer jednostavno kompanije koje su, da tako kažemo, neki naši konkurenti bi rado preuzeli neki od naših patenata, iskoristili za sebe, tako da se o tome vodi računa i patenti su zaštićeni u nekoliko država, u prvom redu Kina i Japan, jer prema rečima gospodina Junickog oni mogu da fizički iskopiraju neko od naših vozila, ali ne mogu kompletnu našu tehnologiju s obzirom da ovo on proučava, testira i patentira već 40 godina unazad. Nama veoma važan jeste sertifikat za ISO 9001, sertifikat koji je omogućio da se naša vozila koriste u znači ljudskoj upotrebi i to je veoma važno za sve buduće projekte koji će se implementirati i koji će koristiti ovu tehnologiju i naša vozila. To je bilo veoma jasno kada smo Balint i ja bili prvi put na Eko Festu u Marina Gorka u Eko Parku, jer tada ovaj sertifikat još uvek nije bio donet i mi smo imali priliku samo da sedimo u tim vozilima kao i svi ljudi koji su tada bili na Eko Festu, ali već naredne godine i narednih godina dok se nije pojavila ova pandemija, znači kada god smo bili u Eko Parku, imali smo prilike da se zajedno sa svim sudionicima Ekofesta provozamo različitim tipovima vozila i na različitim gotovim stazama. Kompanija se bukvalno razvija iz dana u dan. Kada je krenula, bila je samo jedna ovakva hala koja je proizvodila neki 10 do 15 vozila mesečno. Sada je kompanija ušla u serijsku proizvodnju i spremna je za sve velike projekte koje se planiraju u budućnosti. Sada postoji tri ovakve velike hale koje se opremaju sa najmodernijom opremom i mašinama za obradu metala i drveta koji se znači, koristi u proizvodnji ovih vozila, renomiranih kompanija kao što su Beaver, Haas i Okuma. Jako važan deo ovog projekta jeste Eko Tehnopark. Zašto? Zato što jednostavno da bi neke države, gradovi prihvatili ovu tehnologiju i ovakav način prevoza kod sebe, jednostavno moraju se uveriti da
ona stvarno funkcioniše i da je stvarno bezbedna za prevoz ljudi. To se naravno ne može postići samo preko slika, videa, već jednostavno ljudi koji odlučuju po tim pitanjima se moraju uživo uveriti u to. Tako da je veliki broj različitih predstavnika, velika kompanija, država, gradova posjetilo ovaj ekotehnopark i uverilo se da ova tehnologija stvarno funkcioniše. Kao što sam rekao, i mi smo nekoliko puta već bili tamo, imali smo priliku da osjetimo taj osjećaj voziti se ovakvim vozilima i nadam se da će se situacija uskoro promeniti, da ćemo imati priliku kako u ovom ekoparku, tako i u inovacijskom centru u Šarži koji je u izgradnji. Što se tiče ovog parka, znači, imamo pet gotovih trasa, znači, koje su pokazale kako funkcionišu vozila za gradski prevoz. Takođe smo imali na zadnjem Ekofestu prilike da vidimo i dva vozila koje još uvek nisu sertifikovana, Univind i Unibus za velike brzine, znači koji su prikazani kako se kreću, ali s obzirom, kao što sam rekao, da nisu još uvek sertifikovani, nismo imali prilike da se provozamo sa njima. I u toku je završavanje trase, znači gde će se testirati i Unicont vozila za prevoz brodskih kontejnera. Gospodin Unicki je stvarno jedna izuzetna i harizmatična ličnost i svako ko je imao prilike da razgovara sa njim i da ga malo bliže upozna se uverio u to. Tako da siguran sam da će dosta još zanimljivih stvari doći od njega i sada možemo da kažem, da se pohvalimo jednom stvarno izuzetnom paletom vozila koje za sada Skyway ima. Kao što sam već rekao, znači sva vozila sem Univinda i Unibusa za velike brzine nisu sertifikovani, znači sva vozila ostala jesu i ona se mogu primeniti u svim budućim projektima, a to su znači vozila za gradski prevoz, Unibike, Unicar i Unibus, kao i vozila za prevoz različitih tog materijala, tečnog ili šljunkovitog, Unitrak i Unitrans. Što se tiče Univind vozila, ono je isto vozilo za gradski prevoz, za dve osobe, dok i, znači, kao i sva gradska vozila, znači, kreće se na 3 do 15 metara visine i postiže do 150 km na čas brzine. Što se tiče, znači, vozila za veće brzine, znači Unibus, oni će biti, znači, međugradsko vozilo i kretaće se, znači, do čak 500 km na čas i imaće kapacitet 6 osoba. Srce svakog od ovih vozila su ovi točkovi elektromotori. Patent koji je već ranije gospodin Nicki koristio i primenjivao za rover vozila dok je radio u svemirskom programu. Što se tiče ovog patenta, veoma je na prvi pogled jednostavne strukture, znači sastoji se od dodirne površine sa prugom, elektromotora i kočnice, na čiji način se postiglo da se gubi veoma malo energije. Takođe i same pruge nisu previše komplikovane. Sastoje se, znači, od čelične glave, telo ispunjeno betonom i gumom, 260 čeličnih sajli koje daju čvrstinu i elastičnost i dole imamo, znači, kablove za širokopojasni internet i napajanje struje. I, znači, prema rečima same kompanije, bez problema 50 godina, znači, mogu da funkcionišu bez nekih većih opravki. Poslednji tip pruga jesu ove tanke, fleksibilne pruge. Zašto su one zanimljive? Zato što
imaju i pored toga na prvi pogled što su tanke, znači debljina je vašeg mobilnog telefona ili ljudskog prsta, imaju veliku izdržljivost, tako da od jednog ovog nosača do drugog na 2 do 4 km se mogu ispružiti i one će biti veoma dobro i rešenje za povezivanje recimo zgrada na veštačkim ostrvcima kakve se nalaze u Dubaju i Abu Dabiju. Znači da se te zgrade međusobno povežu i sa zgradama na kopnu i onda uz pomoć naših vozila da ljudi lakše znači prelaze ta rastojanja. U Ekofestu smo baš imali prilike da Univind posmatramo baš na jednoj takvoj pruzi i on će biti stvarno jedno izuzetno rešenje u tim situacijama. Ovdje imamo prikaz znači, jednog tipa pruge sa stanicama. Znači, na jednom nivou će se kretati Unispind, znači ka nekom drugom gradu, a na drugom nivou imamo vozila za gradski prevoz. Ljudi će znači, ono, pokretnim stepenicama ili običnim stepenicama znači, doći na odgovarajući nivo i bukvalno kao što sada ljudi ulaze u metro, tako će ući i u ova vozila. Kada smo krenuli da promovišemo ovaj projekat i ovu fantastičnu ideju gospodina Nickog, ljudi su na prvi pogled prokomentarisali da je to samo jedan novi oblik žičara ili gondola. Možda na prvi pogled stvarno tako izgleda, ali ova vozila su daleko sofisticiranija i specifična nego nama poznate žičare ili gondole. Zato što je ovo bukvalno jedan automatizovan sistem sa određenim nivoom veštačke inteligencije. Kroz ceo sistem funkcioniše i kreće se struja, znači pomoću koje se pokreću ova vozila. Sve je kontrolisano iz kontrolnog tornja i teledirigovano preko antena koja ima svako od vozila. Takođe svako od vozila ima i svoj GPS, tako da u svakom trenutku ljudi u kontrolnom tornju znaju poziciju od svakog od vozila. I ono što je veoma bitno jeste da imaju i svoje akumulatore, tako da u slučaju da nestane struje u celom sistemu, bez problema, znači oni mogu doći do narednih stanica. Ali ono što stvarno izdvaja ova vozila u odnosu na neka na prvi pogled slična jeste taj vid veštačke inteligencije koji je veoma dobro demonstriran u jednom videu gde gospodin Unicki to predstavlja u saradnji sa ovakvim jednim Unibusom. Znači, to je sistem koji prepoznaje objekte ispred sebe i na osnovu toga reguliše znači, svoju brzinu i svoje kretanje. Tako da to podiže bezbednost putnika na još jedan viši nivo. I iz tog razloga toplo preporučujem da taj video pogledate ako do sada još niste to uradili. Kako se automobilska industrija razvijala, u početku se nije razmišljalo o nekoj aerodinamici, jer jednostavno tada su se vozila kretala nekih 60 km na čas i bilo je potrebno nekih 30% snage da se utroši u savlađivanju otpora vazduha. Sada je situacija sasvim drugačija, sada vozila idu i preko 300 km na čas i potrebno je čak 90% snage da se utroši u savlađivanju otpora vazduha. Uskoro kreće nova sezona, meni veoma ono zanimljive Formula 1 takmičenja
i jedva čekam da vidim kakve će promene uraditi na ovogodišnjim bolidima. Što se tiče naših vozila, ona, kao što sam već spomenuo, stvarno su izuzetno aerodinamički dizajnirana, testirana u vazdušnom tunelu i naravno ono što je izdvaja u odnosu na sve nama postojeće načine prevoza, ova vozila se kreću na šinama na visini. To sve utiče da je koeficijent aerodinamičkog otpora svega 0,05. Dok recimo najbolja vozila današnjice koja se znači kreću po zemlji, po asfaltu, postižu koeficijent aerodinamičkog otpora 0,2 do 0,35. Takođe, ova tehnologija je veoma primenljiva na različitim sredinama, bez obzira znači, da li su u pitanju vodene površine, priobalja, reke, jezera, mora, znači do 30 metara dubine se mogu postavljati ovi stubovi nosači, a ako su u pitanju znači, zemljane površine, znači na visinama od 3 do 15 metara visine. Prema rečima gospodina Anatolija Junickog, ova tehnologija ne dolazi sa ciljem da izbaci već postojeći način prevoza. Znači, ne dolaze kao konkurenti direktni avionskoj industriji ili železničkoj ili automobilskoj industriji, već jednostavno na mala vrata dolazi u gradove i države sa ciljem da reši ona tri velika problema. Da li će se vremenom, da kažem, TAS pomeriti u korist ove tehnologije, vidjet ćemo vremenom, ali ta mogućnost naravno stoji i to je svima nama i želja, jer jednostavno na taj način će se poboljšati kako život ljudi u tim gradovima, tako i sama situacija po pitanju saobraćaja u tim gradovima i državama. Ono što je isto jako bitno jeste da izgradnja ove tehnologije je veoma jednostavna, znači bukvalno ovi nosači se veoma brzo postavljaju i posle nakon toga se pruge jednostavno nadovezuju jedna na drugu. To je jako bitno zato što u situacijama gde je recimo velika zagušena saobraćaja u velikim metropolama i kada se krene sa popravkom nekih puteva u ulicama, dolazi do još većeg zagušenja. Na ovaj način to neće dolaziti do pojavljivanja. Kao što sam rekao, ova vozila znači, koriste struju koja se dobija od obnovljivih izvora energije, solarni paneli i vetroelektrane. I ono što je jako zanimljivo jeste da od 100% proizvedene struje, 30 do 40% je potrebno sistemu, a ostatak je, da kažem, neki višak koji se može primeniti na druge načine. Takođe, postojaće opcije u zavisnosti od projekta da li se želi znači, koristiti ovaj dodatni način snabdevanja energije ili jednostavno da se koristi već postojeća gradska mreža. Takođe, velika je primenljivost ove tehnologije u različitim industrijskim objektima. Ovde imamo situaciju znači, u jednom magacinu gde viljuškar znači, ubacuje ove europalete u ove transportne module i one veoma jednostavno i brzo putuju ka željenoj destinaciji. Takođe, uz pomoć ovih transportnih modula, znači, koji su isto preko antene teledirigovani i mogu znači, da prenose različite tipove materijala i u toku znači, kretanja mogu taj materijal i da iskipuju. Meni veoma bitno jeste da bi voleo da se ova tehnologija u velikoj meri primenjuje i implementira u različite fabrike, jer na taj način se
poboljšava situacija u svakoj takvoj fabrici na dva načina. Prvi način jeste da se sirovine potrebne toj fabrici veoma brzo mogu dopremiti, a isto tako i štetni produkti, znači da li su u pitanju razni toksični, hemijski ili radioaktivni otpad, se može veoma brzo i što je još važnije sigurno otpremati na lokacije gde se takav materijal uništava, čime se sprečava, znači, da se kontaminira životna sredina u okolini ovakvih fabrika. Što se tiče naših vozila, ona stvarno jako lepo izgledaju kako spolja, tako i iznutra. Ovde možete vidjeti jedan izgled jednog unibasa. Ono što je veoma isto zanimljivo jeste da je Skyway dobio i priznanje koje još dodaje jedan veliki plus na onu zelenu crtu, a to je da materijali koji se koriste u pravljenju ovakvih vozila su biorazgradiva. Kao što se može vidjeti ovdje, znači postoje, znači, sedeća mesta, stojeća mesta, također vozila izgledaju stvarno futuristički, izuzetno lepo, ali sve je to, znači, rađeno u cilju, znači, postizanja što bolje aerodinamike. Tako da imamo, eto, izgled jednog unibajka. To je bio sportski unibajk, kada smo Balint i ja prvi put bili u ekoparku. I on je interesantan iz dva razloga, što će moći, znači, da se koristi na dva načina, znači da jednostavno putujete, uživate u ovim sedištima i koristeći, znači, pokretanje samog vozila, krećući se, znači, 150 km na čas, ili možete biti aktivniji, znači da ga pokrećete vi kao poput jednog bicikla, i na taj način se može postići brzina od čak 60 km na čas. Kada se poredi Skyway način prevoza sa drugim nama poznatim načinima prevoza, kao što je avionski, kamionski, železnički ili brodski, Skyway zauzima, znači, mesto blizu avionskog prevoza po pitanju brzine i dopremanja putnika ili materijala, ali daleko, daleko jeftiniji. Kada se uzme i šira slika, znači kada se poredi po drugim opcijama, po pitanju koštanja izgradnje, održavanja, potrošnje energije, zagađivanja životne sredine i mogućnost saobraćajnih nesreća, isto se može vidjeti da Skyway zauzima najniži nivo u odnosu na modernu levitirajuću železnicu, metro ili klasičnu železnicu, dok isto tako sa druge strane kapacitet prevoza putnika u određenom vremenskom periodu u odnosu na klasičnu železnicu ili metro je daleko veći. Naravno, i finansijska strana je tu jako bitna, kako bi se mogao, znači, neki projekat i odraditi, tako da po pitanju koštanja po kilometru Skyway se kreće od 3 do 8 miliona dolara po kilometru, u zavisnosti, znači, od samog projekta i naravno uslova u kojima će se taj projekat graditi, dok recimo metro se kreće od 30 do čak 80 miliona dolara po kilometru, moderne pruge u Japanu i Kini, znači, koje levitiraju na, znači, na magnetno polje, se kreće od 100 do 120 miliona dolara po kilometru, pri čemu se, znači, može vidjeti da je Skyway daleko jeftiniji i naravno mnogo, mnogo jednostavniji po pitanju same izgradnje. Skyway projekat nije samo zasnovan na
rešavanju gradskog prevoza. On rešava i još jedan veoma veliki problem, a to je preterano zadržavanje transportnih brodova u velikim lukama. Tako da je gospodin Junicki smislio jedan veoma interesantan način da se uz pomoć Unicont vozila period zadržavanja ovih brodova u lukama drastično smanji na nekih 18 do 20 časova, koje je potrebno, znači, da se taj brod istovari ili natovari. Tako da je veoma važno da se sada urade, znači, te sertifikacije za Unicont vozila, jer već postoji nekoliko projekata u najavi gde će se, znači, ovaj patent već primeniti. Ovde imamo, znači, prikaz spomenutih, znači, povezivanja ovih zgrada na veštačkim ostrvcima, i stvarno do sada su ljudi bukvalno morali različitim čamcima, znači, prelaziti iz jednog objekta u drugi, a uz pomoć, znači, naše tehnologije to će moći daleko, daleko lakše. Naša kompanija se prvi put predstavila svetu na čuvenom Inotrans sajmu železnice u Berlinu. To je poznati svetski sajam gde bukvalno kompanije prolaze vrlo rigorozno kontrolu i ne može svaka kompanija da se predstavi tamo. Mi smo se, znači, 2016. tamo predstavili sa dva vozila, Unibike-om i Unibus-om, i stvarno je bila izuzetno velika posjećenost na našem štandu. Ovaj sajam se održava svake druge godine, tako da već 2018. smo bili pozvani da ponovo učestvujemo. Naravno, Skyway se odazvao i ponovo sa dva vozila. Unicar je bio izložen s polja, tako da ljudi koji nisu pre toga bili na Ecofestu imali su sada prilike da ga bolje vide. Ali nama, naravno, najzanimljiviji je bio Unibus za velike brzine koji je bio izložen unutra, i tu smo, znači, imali prilike da se uživo, znači, upoznamo i da sedimo u ovom stvarno jedinstvenom vozilu. Osećaj je stvarno izuzetan, jednostavno kao da sedite u jednom malom luksuznom avionu. Imamo, znači, sedišta, znači, za šest osoba. Na svakom sedištu je displej preko koga, znači, vi možete podešavati različite stvari, tako da jedva čekam da se završe, znači, trase za njegovo testiranje i sertifikaciju, i da i ovo vozilo svi zajedno isprobamo i provozamo. Skyway se predstavio na nekoliko velikih sajmova u proteklim godinama. Nama, naravno, najbitniji je bio Dubai sajam budućih gradova. Zašto? Zato što je Skyway tada se predstavio samo sa jednim vozilom, ali to je bilo dovoljno da ljudi i veliki investitori iz ove države prepoznaju potencijal ove tehnologije, i bukvalno razvoj ovog našeg projekta je krenuo drastično većom brzinom, i bukvalno ta razvoja se iz Belorusije prebacio u Emirate, u Šaržu. Tamo se gradi ovaj inovativni centar. Jednostavno, to će biti stvarno ono jako, jako dobra polazna tačka za probijanje ove tehnologije u celom svetu. Izgradnja napreduje i pored ove izuzetno teške situacije pandemije veoma dobro. Već je, znači, ono postavljeno nekoliko funkcionalnih trasa, znači, za gradski prevoz, ali ono što je nama najbitnije jeste da se radi na trasi za testiranje, znači, Unibus vozila za velike brzine i Unicont vozila. Sve je
se radi pod patronatom ovog Emirata i naravno tu prvi čovjek ove države, dr. Šejk Sultan bin Muhammed Al-Kašimi, je posjetio gradilište i iz prve ruke od gospodina Nijeckog dobio sve potrebne informacije. Čak je i sa njim sedeo u jednom od vozila. Tako da možemo biti veoma zadovoljni i sigurni da je ova zemlja veoma ozbiljno shvatila ovaj projekat i da bukvalno ima veliku podršku sa njene strane. To je potpuno razumljivo jer jednostavno ova država ima smisla za različite tehnološke inovacije, ima mogućnosti da to isprati i naravno prepoznala je mogućnost da na ovaj način bude među prvim državama na tržištu ovakve tehnologije. Kao što sam rekao, radovi veoma dobro napreduju. Ova ekološka kuća koja je zahtevala veliki broj dozvola da bi se mogla izgraditi je završena, tako da vrlo brzo će biti završeni i drugi objekti zajedno sa trasama, čime se veoma radujem i nadam se da će vrlo brzo ove slike postati realnost. Ovaj projekat je u početku imao različite probleme po pitanju investiranja, jer gospodin Junicki je pokušao da dobije početni kapital od banaka ili i većih investitora. Međutim, oni su tražili dokaz funkcionalnosti ove tehnologije, što u početku naravno nikako nije moguće. Ali postoje i druge opcije kako se može pribaviti početni kapital za neku mladu kompaniju ili neku jedinstvenu ideju. I gospodin Judinski je primenio sistem crowdfundinga, znači gde mali i veliki investitori potpomažu neki projekat ili ideju, a za uzvrat dobijaju određenu nagradu. U našem slučaju to su osnivačke akcije ove kompanije po jako dobrom diskontu. Ceo projekat je podeljen na 15 faza. Mi smo sada u pretposlednjoj 14. fazi, ali ono što je jako bitno jeste da prilikom svake promene faze diskont se smanjuje, čime vrednost akcija naravno raste. Pa recimo, ljudi koji su krenuli u 5. fazi, oni su tada imali diskont 1:600 i za recimo količinu od 1.200.000 akcija bilo je potrebno izdvojiti oko 2.000 dolara. Dok već recimo ljudi koji su krenuli u 10. fazi su za istu količinu akcija sada morali da izdvoje blizu 9.000 dolara, dok recimo u sadašnjoj fazi za istu količinu akcija vrednost je potrebna blizu 30.000 dolara. Tako da možemo vidjeti da je vrednost akcija daleko veća nego na samom početku pokretanja ovog projekta. Kako neka osoba može biti deo ovog jedinstvenog projekta? Veoma jednostavno, kada se registruje preko linka osobe koja je upoznala sa ovim projektom, dobija svoju kancelariju. Nakon izvršenih verifikacija naloga sa ličnim dokumentima, osoba, ako želi, znači može investirati u neki od paketa koji postoje u kancelariji ili može jednostavno nastaviti sa preporukom ovog projekta drugim ljudima i ostvarivati određene provizije. Sada u toku ovog meseca je aktuelna promocija gde
U zavisnosti od perioda kada registrujete, znači, novu osobu koja krene sa da li sa jednokratnim ili paketom na rate, ostvarujete daleko veću proviziju, znači, na osobe iz prve linije nego što su bili do sada. Tako da je ovo veoma zanimljiva promocija i trebalo bi je, znači, ono, iskoristiti do kraja ovog meseca. Tako da, evo sada, znači, imamo još, znači, 6 dana za drugu fazu ove promocije i sada je provizija 26% znači, na neku od rata ili paket koji pokrene vaša direktna osoba. Ono što bih još hteo da napomenem jeste da se ovih dana u grupi je početa rasprava u vezi znači, prodaje, odnosno otkupa naših akcija. Ono što treba da bude jasno jeste da ljudi koji su prebacili već svoje akcije u holding, znači, oni su sada vlasnici svojih akcija i oni jednostavno moraju, znači, da sačekaju da kompanija krene ili sa isplatom dividendi ili sa trgovinom, znači, na berzi, dok osobe koje nisu prebacile svoje, znači, udele u holding, oni imaju tu mogućnost da traže povraćaj novca sa 4% godišnje kamate. Takođe, ja mislim da smo svi mi ovde krenuli sa tom idejom da budemo vlasnici, znači, suvlasnici ove kompanije preko naših akcija, jer na taj način ostvarujemo daleko veći profit na duži vremenski period, znači, gledamo na ovaj projekat dugoročno, nego na ovaj način da bi povratili naš kapital sa 4% kamate. Takođe, gospodin Maslov je na svojim poslednjim webinarima rekao da u trećem i četvrtom kvartalu ove godine možemo očekivati i otkup naših udela od strane kompanije, naravno po mnogo manjoj vrednosti nego što se planira, kao što se vidi na ovom sertifikatu, sa izlaskom, znači, na berzu u vrednosti od $1, ali, znači, postojeće i ta mogućnost za ljude, znači, koji jednostavno su ili u takvoj situaciji ili jednostavno ne mogu ili ne žele da sačekaju, znači, da se krene sa dividendama ili izlaskom na berzu. Tako da je takva, znači, situacija što se tiče toga. Svaka, znači, osoba koja je otplatila svoj paket, znači, može da zatraži, znači, od kompanije da se izradi ovakav jedan sertifikat kao fizički dokaz vlasništva akcije. Ono što mi takođe preporučujemo i što svaka osoba trebalo bi da uradi jeste da je u svojoj kancelariji, znači, odštampa i izvod iz registra ako je završila, znači, sa otplatom svih svojih paketa. Izlazi se na londonsku i tokijsku berzu, administrativni deo je određen, jednostavno potrebno je da se ispune još neki uslovi, a to je, znači, da se završi svih 15 faza razvoja i, naravno, potrebna je sigurnost kompanije da izađu na berzu sa vrednošću od $1, a to se postiže na taj način da
moraju biti određeni projekti u izgradnji, jer to daje tu sigurnost i kredibilitet kompaniji. Tako da i sa te strane je kompanija i zadužila još jednu specijalnu firmu koja će raditi procjenu kad je najbolji, znači, moment izlaska naše kompanije na svjetsku berzu. Kompanije Apple, Google, Alibaba, Microsoft, Amazon, svima nama dobro poznate su kompanije svjetskog glasa i naravno sa velikom vrednošću svojih akcija. U početku su i one bile na njihovom početku sa malim vrednostima akcija i jako mali broj ljudi je imao priliku da učestvuje u deobi tih akcija. Nama je data neka druga šansa i stvarno je trebamo iskoristiti u najvećoj mogućoj meri, s obzirom da smatram da Skyway ima tu snagu i tu tendenciju da bude jedna od najvećih građevinsko-transportnih kompanija sveta. Biti u mogućnosti da se bude suvlasnik ovakve jedne kompanije stvarno je jedna jedinstvena i jedna velika prilika. Tako da informišemo ljude o ovom projektu, još uvijek ima vremena za to i trebalo bi iskoristiti svo buduće vrijeme i sve buduće promocije koje će kompanija izbacivati u narednom periodu u cilju, znači, završetka preostalih faza i naravno bržoj prodaji preostalih akcija. Tako da iskoristite te promocije sa vašim novim ljudima i jer ovakva prilika je stvarno izuzetna. Želim vam svima puno zdravlja, čuvajte se ovog strašnog virusa i nadam se da se uskoro i uživo vidimo na budućim prezentacijama. Želim vam prijatno veče i toliko od mene za sad.